Здрасте нам, люди, добро дошли у наставак прошлого видео на мом каналу, люди. Данас играмо, данас радимо, pardon, радимо компилацију на топ винове и фейлове у Fortniteу топ 200, тако да, хајде да почнемо са овим видеом. Red Arcade Presents. Ti je ovaj malo smiješno, ljudi, ali... U ovoj... Šta radi ovaj? Šta je ovo smiješno, vrati? Zabio je ubio lika. Ok, vozi nekom. Čudo, neka se ranje vozi. Kaj gledam? Je li moguće? What the fuck, šta je ovaj kombi? Čekaj, da imamo. Da će ladno proletiti kroz prozor ovaj. Odbija se. Udara ovde. E, brate, kako je roknu lik. Ovo je bilo dobro. Dobre, dobre. Ne, brate. A, bilo ovo dobro, loš. Fute, folike ne vidi. Šta radi ovo je sve? Pijen okan. Okej, šta radi ovaj? Dobro. Ovo je sad zadnji lik, jel? I on izgleda njega. Mislim se pozdraviti. Kako? Na koje forum? Znam to šta je liku radio. A daj, brate. Roknu u kuglu i odi. Gle, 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 što pleš? Okej, ovdje imamo neku bananu. I umir od full damage-a. Dobro, da te vidimo šta radi ovaj. Opet u nekoj kuli. Srušio je dobro cijelu građevinu. I ubio je tri lika. Ne! Ali ovo li prsu. Šta je taj kombi? Meni nije jasno šta je taj kombi, u stvari. Ooo, koji kill, brate. Ne, brate, gledaj ovo. I neko pada. Koliko ih je ubio? Petoricu, šestoricu.
niko je zabagovalo. Da, dobro ga je roknu. Ja ne znam šta ti očekuješ, brate. Likće, šta radi? Razno je sam sebe, brate. Ja ne mogu da verujem ljudi. Epic wins. O, brate, gledaj ovo. Kako ja je skinuo, brate, ja ne mogu da verujem kako to dobro. Šta je ovo? O, daj, brate, gledaj ovo. Sve ih je poruka, znači. Gledaj, gledaj. Pozitiv! Trojicu, četvoricu, petoricu. Lululululululu. A daj, vrate. I pobjedio li kladnu? Dobro, ovaj ga roka i... Kekel. Ovo je headera čista, no skop, brate. Brate, pogledajte ovo, četvoricu likova je rešio. Je li moguće? Da ga je sa diglom roknu, brate. Šta radi ovaj lik? Dobro, rokam ga sve jedno. Da, rokam ga, dobro ga je rokam. What? Da ga je Vulkan toliko odbacio, brate, nemoguće. Umire od full damage, umre se. Nič, dobro, svakom čast. Hjadara, brate. Još jedan. Vidimo šta... A, brate! Kako ovo dobro izgleda u stvari. Brate. Pogledajte, ovo je ovo za ovo traje imati skiva. Pogledajte vi šta vrata. Svi skaču i ovih ruka, ne? Kako je roknu? A ne, brate, kako možeš tako da pogodiš u njega direktno u glavu, da ga rokneš? Ovo je bilo dobro. Čekaj, da vidimo šta radi ovo. Okej, on se dalje tu nešto vezi. Uf, ovo je bilo dobro. Kako ga je zajebo lik? A, vrati, hedara. Glej, sa pistoljčićem. I ga li kuša. Da vidimo šta mi rade ovi. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ostavite jedan like da snimim još jednu epizodu, da ovo bude ceo serijal. Ljudi, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!